Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u novu sezonu Nedeljnog popodneva. Na moje veliko zadovoljstvo, pun studio dragih i sjajnih gostiju i verujem da ćete uživati puna dva sata sa nama ponovo premijerno. Kako red nalaže, uvek na početku predstavim moje dame, te tako prvo krenuću ovako od srca s leve strane i prvu predstaviti Anabelu. Zdravo mi došla, velike pravo za tebe. Iskreno ti kažem, odlično se osjećam, iako mi je leto bilo baš onako turbo, radno. Nismo stali 3-4 meseca, bilo je baš onako žestoko, ali uživala sam u svakom momentu. To mi je drago i verujem da je bilo malo prostora i za odmor. Jeste, naravno, odvojila sam, da, dva puta sam čak uspela da odem. I baš onako kako treba, sve po mom ukusu. I tamo. Na moje veliko zadovoljstvo. Evo, baš slušam šta Anabela priča, kao da slušam sebe. Turbane, baš je bilo fantastično. Neko koji je... Da, imali smo prvo dosta i nastupa, neki iz grupe Funky G, neke dobre dve pesme. I zovu nas opet. I nadam se da ćete deo te atmosfere. Evo, početak sezone, ti si zajedno danas sa nama. Gostovala sam celih 4 dana i to je imali sve u redu, to ne važnije. Evo, ja neću da, mislim, zbog neke daleke destinacije ili nečega, da mi kažemo, aha, samo se setite karantina. Da li hoćeš ono 2020-u? Tako da, meni je drago da ste umorni, da se ne žali. I ja ću da se... Šampiona, tu ležanju. Znaš da ima? Stvarno, videla sam. To je bilo... Zato i takmičenje kod vas u Crnoj Gori. Pa gde bi bilo? Evo, preskoči. Zašto smo mi uvijek propuštali žene i prve su prolazili kroz vrata? Prepevao neke hitove 2000-itih koji još čak treba da izađe još 5 kavera. Između ostalog sam uzeo... Dobar dan svima. Zadovoljstvo i meni kao i... Non-stop, svaki dan se radilo. I neka tako i ostane. Thank you.
Sića sa što je Marko rekao? Nisam. Nisam. Da. Ja kažem, ne znam šta bi... Ćemo da sedimo. Ćemo sediti. Ovo što je Marko rekao, ja moram da se dovežem. Iako je snimio duet sa jednom od njih, da. Pitanje je, ponovo ti se u istom momentu nudi duet sa Lunom Đogani i Milicom Pavlović, s kojom bi snimio. Iako si snimio, ponovo ti Milicu, se... zato što... Sjajno si bila. Hvala ti. I zadovoljiti njene, mislim, ono što ti radiš, sve veliko poštovanje i prosto ja sam se samo onako uzbudila i prezvojila, kažem kako ću ja. Kolekcije Claudio Donatelli, hajde da vidimo šta si dobila. Bravo! Ja obožavam. Veruj mi da... Kako si rekla, da? 50 pari da imam, ne bi mi bilo dovoljno. Obožavam patike i hvala Metro, uvek rado nosim nešto što mi baš odgovara. Veliki